Bako, stigli smo. Oh, moje male ribice su došle. Uđite, zašto stojite tu kao da se stidite? Hvala Bogu. Danas smo svoji. Bolje budi tiho, inače će opet poludeti. Oj, Bako, imaš nešto trulo ovde. Izgleda kao da kuvaš sve ove trule stvari. Jesi znala to? Ništa nije trulo, izmišljate. Napravila sam vam supu, bogata je mesom. Bako, imaš pacova tu! Ne zapadajte noseve gde ne treba ili će pacov da skoči i odgrizete vaše male slatke nosiće. Moje male piroškice, dajte mi puno lajkova ako želite da saznate šta sam za vas ovde napravila. To je tako cool! Pa dakle, ko će da ruča? Meso kažeš. Ja nisam gladan. Nija! Pa, deco, kako želite, idemo baš da kopam povrće. Izgleda kao da je baka još uvek luda. Pa, barem nas prepoznaje. Mama je rekla da samo gubi pamćenje, a ne pamet. To nije isto. Pa, idemo da vidimo šta kopa u bašti baka. Mislim da je vreme da zovemo ludnicu. A umeđu vremenu uslikaću ovo kao dokaz. A šta rade ovde moje male piroškice? Bako, šta je to? Kako šta? Sahranila sam to ovde. Sahranila? A šta? Koga? Pravu osobu. Vidim da su vam te napravice pojele mozak izgleda. To je đavolje maslo, dajte mi to. Hajde, hajde. To je to. Šta to? Gotovi smo. Rekla sam, to je to. Idite, igrajte se, kao normalna deca. Plašim se da idem kući. I telefoni su nam oduzeti. Moramo pažljivo da dođemo do njih i pozovemo mamu. Jel to bacila čini na njih? Samo moment. Supa sa pacovima, groblje, čini. Izgleda da nam je baka veštica. Da, tako je. Sećaš se kad je rekla da su komšije krale guske od nje, a onda im je štala izgorela. Jel se sećaš? Naši telefoni. Bako! O, Bože, dragi, zašto vičete? Uzmite te vaše male napravice. Šta je to? Šta? Zaboravila sam. Prokleta skleroza. Razbacali ste telefone svuda. Sklonite to, sad će ručak. Javi se. To je tvoj telefon, javi se. Ne želim da mi otpadnu ruke. A kažeš da si muškarac? Jesu li muškarci imuni na kletve? Nisam baš čitao o tome. Budi muško, javi se.
zašto sedite ovde? Javite se na svoj telefon. Majka vam vrišti. Ne može da vas dobije, a vi sedite. Halo? Da, dobro su. Ma šta bi im se desilo? Ne razumem. Dobro su za sada. Za sada? Ne moraš da zoveš više jer imam sesiju uskoro i moram da pošaljem decu. A kakvo ona ima sesiju? Tamna Elin ima sesije crne magije. Ona je definitivno veštica. A gde želi da idemo? Hoćemo li uzeti šips i popeti se gore? Šips sa bacovima? I gore. Ove naprave će potpuno pokvariti decu. Internet je od đavola. Puh! Možda da krenemo peške za grad? Jesi li luda? Udaljen je 100 km. Ako nas baka veštica ne pojede, onda će neki medved usput. Šta da radimo? Dok je kući, idemo da je kopamo po groblju. Možda ćemo naći nešto da je razoružamo. Slomi to! Sjajni ros, našla sam parče papira. I ja sam. A šta piše na njemu? Sjajni ros! A ja imam lepa Kate. Mislila sam da nas baka voli. Ja sam mislio da nas zapravo roditelji vole. Zašto su nas poslali ovde? Možda nisu ništa znali. Hajde, nemirne moje kozice, idemo na ručak. Ako zakasnim, neka oni šamani i čarobnjaci počnu slobodno bez mene. Natrljali smo. Najbitnije je da ne jedemo njenu supu. Da, tako je, znam šta da uradimo. Bako, daj da ja napravim supu za sve. Da, konačno prepoznajem svoje unuke. Samo što nisam zvala ludnicu. Da zove ludnicu? O, čemu ti brbljaš? Baka ne čuje dobro. Nije samo do sluha, ni glava joj nije dobro. Baka sasvim dobro čita sa usana i daje dobre batine. Samo je umoran, jako želi da ruča. Onda se smestite, a ja ću vam doneti kašike. Velike. Sam ja kuvala sa toliko ljubavi, toliko različitih delikatesa ima u njoj. Kakve ukusne stvari, bacovi. Oh, bako, ne brini. Ne moramo da jedemo ovaj ručak. Vi ne morate, ali sada će maca da umre od gladi zbog vas. Kako to misliš, maca? Baš tako, napravila sam ovu supu za malu macu. Vaša je u frižideru. Hajde, uzmite je. Za mačku. Jok, za vas. Ne možete da držite u rukama ništa sem tih vaših naprava. Prosuli ste supu. Čekaj, bako, mislili smo da želiš da je daš nama. Tamo. Gde tamo? Jesi li ti lud? Čekaj, samo da proverim. Da ti se nos nije istopio. Dakle, nisi veštica. Kakva veštica? Beži tamo. Sram te bilo. Strašno. A zašto si onda zakopala naše imena i poslala nas tamo gore? O moj Bože, sramite se. Žena mi je rekla da to zakopam i sve što zaboravim da označim krstom. A gore, mislila sam na tavan. Juče ste tražili da vidite stvari moje prabake. Vidim da imate gore pamćenje od vaše bake. A dajte da proverim te vaše male nosiće. Tope se sigurno od naprava. Uopšte nije dobro. Bako, žao nam je. Okej, idite prošetajte, jer ću upravo da imam sesiju da odaberemo glavnu vešticu. Kako kažeš onda da nisi veštica? Ponovo ti! Gledamo borbu vidovnjaka. Nemamo cirkus u selu, ali barem ovako možemo da vidimo klovnove. Kakav otrov, bežite odavde i ne mešajte se u odmor vaše bake, razumete li me? Pune ruke posla s vama. Da, malo je čudno sa bakom. Treba da budemo na telefonima manje. Idemo da vozimo biciklove. Konačno. Poslala sam ih napolje. Moram ponovo da pravim napitak.
3 kapljice zmijskog otrova, 1 miši rep i 2 glavice belog luka. Ništa ne brini, maco. Napravit ću ja čoveka od tebe. I grickaće vaše slatke noseve. Jel tako da? Kopaj! Uđi u baštu. Nešto sam rekla što nisam razumela. Da, tako je. Šta ja to pričam? Šala makina. Šta je to? Šta pričam? Idemo. O, hoćete li supe? Imam pacova ovde. 3 kapljice mišijeg otrova. Zašto mišijeg otrova? Zmijskog otrova.